Najveći sportski događaj ove godine. Svetsko fudbalsko prvenstvo u Kataru. Ne idemo na svetsko prvenstvo čisto da bečerimo broj 32 reprezentacije. Sa igračima i selektorom. Šta je bilo? Kako može biti? Želimo da pobedimo svakoga. Mislim da možemo. Utisci, anegdote i očekivanja. Kad se penješ na planinu i kad uđeš do Ruha, znaš, dođeš do Ruha i to je to. Ali taj put je onako najbitniji. Na putu za Katar. Večeras u 22:50 na Prvom.